Dodam z radim. Nešto, što je najčelavnije. Da. Po tome si prepoznatljiva, jel da? Jeste. Iako to možda bude na Instagramu negdje, da moje klijente znaju da ja apsolutno najčelavim. I onda mi kako nešto primam, ali što mi to istakne. Već postaću u pasku žene i možda me jako zanima i samo sam htjela da pitam nekog šminkera, nije mi se dala prilika. Wedding šminka, šta podrazumeva i da li je isključivo za vjenčanja ili može i za neke druge prilike? Prosto, šta to konkretno znači wedding šminka, jer čini mi se da je danas svaka druga šminka wedding šminka. Da li znači tako? Pa sad je postalo to popularno, baš ti je rekao malo pre, znači previše šminkanje jako koristilo samo nekim baš neko ekstra posebnim i onda je kao daj sve mi staviš što da se stavi, a sad je aktualno to da bude onako subtilnije, nežnije, što ja apsolutno zastupam, tako da malte ne svaka druga djevojka se šminka kao kad je rekao za ono sve se nudu za mladu. A što se nude look kao odredi u svetu za mladu? Pa zato što kao mlada treba taj dan da bude sva onako nežna, onako anđelska i sve. Što ja s neke strane podržavam, a s druge strane, mada ako jednostavno nije tip nežne osobe, da, ne treba da ona sili sebe, jeste, ne treba da sili sebe i da bude neki anđel, ako to nije, bez obzira što je u venčanici. Ja volim lako šminku, ne šminka se ženo kako voliš i ako ćeš to da izneseš stvarno da to grmi, onda, onda nema iznesi, problema. Kažem ti ne. Jeste da, ali postoji neko koji za ove boje malo bolji od Bojana, zato što je malo sve straniji i u koga ja gledam kao Amin što se tiče Balkana i to je za mene žena Ana Minić, znači Ana Minić pa onda 4-5 mjesta pa Bojan Vukadinović i ostali su posle više. Jer Ana i Bojan imaju neki svoj prepoznatljiv stil. Znači to je meni... Možeš da kad pogledaš fotografiju da kažeš aha, da, ovo je Bojan, ovo je Ana, ovo je Laza, ovo je... Jeste, da, da, malo malo. To mi se čini da neki... Kao like mogu da prepoznaju, a kamoli neki koji su... Ali oni njih baš originalni, u svojim stilom i oni su originali, svi ostali su pokušaj njih, razumiješ? Ja sam pokušaj nekoga, realno. Oni su skupi proizvodi nužno bolji. Ne. Ona mozgri. Ne. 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 Apsolutno ne. Ne, ne, apsolutno ne. Ja koristim koliko to ima samo marketinga i prosto? Naravno da ima previše marketinga, naravno da su svi prezaljubljeni, na primjer u Huda Beauty koji je za svaki mogući i šminker i like zna za Huda Beauty jer ima brutalno dobar marketing, ali ja na primjer sam nekako ne podnosi Huda Beauty jer meni to da se to ne sviđa ništa, ne znam da mi se tri stvari koje mi sviđaju, a pa prema. U tom rangovnom, znači, u tom rangu scenom je Nataša Denona šest puta bolja od Huda. Kukavno neću ono ga primitavišati. A mnogo je Huda više zastupljenja, ako daš, nego Nataša Denona. Kao Guess, na primjer, makarolina. Guess. Ja ne volim Guess. Ne volim, nije upravo to ko ću da kažem da... U svetu Guess još nije makarolina. Na bukvalno. Da, ali kod nas žene. Da. U nas je Guess, mislim, i generalno Guess samo nekako pizza tamo u kući ili čega već ne znam ja, onda ja nikom čine što ne padam u nesegmentalne i ništa što je tako brandirano, što pršti na sve strane, da mora da vrišti da je brand, ne. Ja ti kažem, najobičnije uhaljeno crnu, malu, usku, pamučnu, jer će žena boli glava samo ako zna da je iznese. Volim jedne tiste pudere, 150 godina i vjerujem samo malo ne tom brendu. A to su? Kaj ovaj? Verujem naravno i Dioru. To su fenomenalni pudere. Učite jedu kome da verujem. Da, to su fenomenalni pudere. Pa dobro, na primjer, volim Dior, ne volim Lancome. Tu su negdje sa cijenom slični. Više volim Dior, mnogo je bolje puder sam po sebi. Pa imaš i Saint Laurent, znači isto preskup puder, više volim Dior, više mi se sviđa, ali... Šta je ocjeniš, šta ti se... Prosto formula gdje ti imaju tekstura koja je nenaglašena što ne treba nego pokrije. Izgledaš sveže, izgledaš normalno. Da si to uvuklo, da si to prosto volim formulu kako ima Dior. Ali, šta je problem ovdje kod nas, jeste da ja u Kragujicu kome da naplatim, mislim, ja... Naravno, to je nešto što ide mnogo. Šta bi ti rekla? Oni imaju gori, oni mogu da robiju cene, mi ovdje ne možemo. Što je malo ne fair jer koristimo isto šminku, znaš?
mi kupujemo ovde Kragujevčani i isto mnogo dobro šminko, mnogo, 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 isto dosta ulažemo. Isto koštaju ti kursevi? Maja, koštaju kursevi, kursevi su gore, znači, nenormalno skuplji nego ovde. Ali dobro, Bože moj, kažem ti, svaka roba ima kupca, Kragujevčani da ima posao, hoćeš ima ću mi ovde. Izborit ćemo se i sa našim standardom, tako da, samo što eto, malo je nefer, jer mi ulažemo isto koliko i oni, a dobijamo sad manje. E sad opet s druge strane i živimo u Kragujevcu, manje su sad manje u Kragujevcu, pa se to nekako i popa, jesu. Sve se izmivališe to nekako. Jesu, te se na kraju sadimo sada, recimo, tiče očiju, šta mi to maskaš? Mackam, ja stalno bi nešto dodao, mackam, ja stalno bi nešto dodao, da, jer stalno bi nešto u suštini. Ja to je klasičan, skroz klasičan salonski make-up look koji se svodi na senke. Znači, možemo mi ovdje da izvlačimo eyelinera, ali jednostavno si ti u nekom casual momentu, tako bi da bi to se bilo previše. Tako da sam gledala da onako samo izvučem onako mačka stoko. Naglasim u bolju očiju, a da to sve ide u skladu s tim što si ti sad ja to sad zamislimo da mi se treba dodati do kafića kafu, da će kao javim